E, pa Sandra, evo, našli smo se posle snimanja spota, evo, vidimo te i radiš nešto zanimljivo ovdje. Ajde, reci nam šta je u pitanju. U pitanju su profesionalne sličice. Naravno, Dejan Milićević radi najbolji. Dugo godina sam htela da mi on radi slike, ali nikako se nije namestilo. I evo što bi... A šta je rekao, trebalo univerzum? Da se namesti? Pa univerzum. Da konačno uložiš, jel tako? Pa ja sam uvek ulagala. Šalim se malo sa tobom. Šta je sa spotom? Spot si završila, ali svi čekamo negdje da se nešto desi, da se objavi. Čekamo promociju, moj rođendan, na dan mog rođendana će biti promocije, bit ćete pozvani naravno svi, pa i ti, sad ćeš ubiti. Tako da, 3. novembar, promocija pesme, spota i slavljamo rođendan. Vezano za spot, ispravljala si ga, neke si korekcije radila na njemu, šta je na kraju ispalo tog spota? E, pa ispalo je, stani samo sekundicu, stani, ozbilji se, postavi pitanje. Ajde, zanima me što si ispravljala spot, šta ti se tu nije svidalo i kako će na kraju da izgleda? Spot je fantastičan, nisu mi se dopale neke finesije, ja sam perfekcionista i volim da sve bude onako kako treba, tako da je sad sve u najboljem redu i spot će naravno ugledati svetlost dana 3. novembra na moj rođendan i promociju pesme. E sad mene zanima ovako, čuo sam da su ti nudili dobar novac za ulazak na farmu, tu je bila Elita u opticaju, ali nisi pokleknula, čak i pod tim okolnostima, mislim, to je stvarno lepa cifra, zbog čega? Pa znaš šta, ja volim da pogledam reality, ali da budem učesnik u istom, ne. Iz prostog razloga, zato što mislim da sam to prevazišla. E sad, nikad ne reci nikad, ne volim da kažem nikad, možda ako bi se to davalo za 5 do 10 godina, možda bih i ušla. Kao zrela gospođa. Kao zrela gospođa, da. A sada zaista imam druge planove, dobro mi je napolju, što se kaže, imam posla, radim, bavim se sobom, svojim privatnim životom, obavezama, poslovnim, tako da ne bih imala vremena, iskreno. Je li ti malo žao sad kad pogledaš farmu? Mislim, onako počela da se gleda dosta i na toj narodnoj televiziji, nekako mislim da je zanimljivija čak i od Elite. Da pogledaš ponekad i jel se podsjetiš tih dana kada si bila? Podsjetim se, da, farma je bilo jako lepo iskustvo, ali kažem ti, sve to mi negde prevaziđemo godinama, ali kad bi se oformio recimo neki reality gde bi zaista bilo samo poznate ličnosti, neko sa karijerom, s nekom velikom karijerom, znači dalje to... pevač, manekinka, voditeljka, ali neko ko je zaista priznat za to, onda i da, ovako ulaze razno razni ljudi, tako da ne mislim da mi je tamo mesto. E sad, mnogi komentarišu da nisi ušla zbog toga što nisi naučila da sečeš luk. Da, ti voliš da se zezaš. Pa iskreno da budem neprofesionalno da sečem luk dan danas. Svi prepričavaju tu scenu gde te goca, da se goca Božinovska krsti zato što Sandra ne zna da seče luk. Tako je. Pa iskreno ni dan danas ga nisam naučila da seckam kako treba. Naravno, znala bi da sečem, ali sad profesionalno da sečem, ne znam. Šta znači? Profesionalno, pa mislim lepo sada to da... dekorišem, kako bih rekla, i da to bude sve kako treba, ne. Čekaj, da li si svesna da sad možeš da ispustiš nekog milionera zbog toga što si rekla? Možda on želi da mu ti sečeš luk, da mu napraviš salatu i da ga... Ne, milioner, to milioneru nije bitno da li znam da sečem luk ili ne. Šta si naučila da radiš posle svega toga? Evo, znamo da si... da nisi baš samostalno, da si sa mamom i sa tatom i da negde, da nisi još uvek, da si još uvek kao malo dete, ušuškana i uljuljkana. Da li si naučila umeđu vremenu nešto ti da radiš? Ja moram da te ispravim, ja sam malo samo razmažena, inače, meni su mama i tata, kako bi rekla, vetar u leđa i oni su negde pored mene. Kako bi to rekla, ne živim s njima, pa malo živim s njima, pa ne živim, pa živim. Ali ja to volim, ja volim tu toplinu, što bi se reklo, porodice. A šta si me pitao, skrenula sam s teme? Pa, da li si naučila ti da radiš te kućne poslove? Da li voliš to da radiš ili ne radiš? Nema tu što da se uči ili ne uči, prosto to ili radiš ili ne radiš. Ja sam neko, naravno, ko
pomogne, ovaj, hoće da pomogne u kući, ali nije mi sad to, nemam prosto vremena, ja, obaveze mi ne dozvoljavaju da se posvetim i da budem sad prava domaćica kako treba, a iskreno to mi nisu ni želje da budem domaćica. Dobro, ali da li misliš da je to možda, u stvari, da li si svesna da je to možda minus kod nekih muškaraca? Pa znaš kako, ja gledam sebe da zadovoljim. A muškarac koji me voli, on će da bude sa mnom zato što me voli, a ako mu treba spremačica, on će da zaposli ženu pa će imati spremačicu. Tako da, mislim da sam ti sve odgovorila. Znači, opet nisam za to da se ne sprema, naravno da jesam. Žena treba da zna da skuva nešto, žena treba da zna da opegla, da očisti, ali ovaj, ne da budem rob tome i da se posvetim tome i to je to. U ostalom imamo hemijska čišćenja, imamo sve, pa to se plati, održi. Dobro, evo da rezimiramo, kada ćemo videti ove fotke nove koje si radila? Kada će biti gotove? Pa uskoro, za dan, dva, tri. I čemu su namenjene? Šta ćeš da radiš s njima? To će biti promotivne fotografije, tako? Tako je, to su promotivne fotografije i... Poslovne? Pa kao, za plakate, za promociju i ostalo. Tako je, za Instagram, za plakate moje nove i tako. Kada će neki nastup u Beogradu, to se svi pitaju, da li će se desiti, hoće, neće? Privatno ja radim dosta po Beogradu, ali to su privatne slavlje, privatne veselja, a što se tiče nekog kluba, to će, u stvari zvala sam te skoro, ali nisi mogao da dođeš na moj nastup, baš je bio u Beogradu, kad bude bio sledeći, ja ću te obavezati. Samo nemoj da bude na ledinama i ja ću doći. Zašto ne na ledinama, pa svašta. Ja moram sad da ispričam, on je meni rekao da ja nikako ne smem da pravim promociju na ledinama. Tako je, tako je. Zbog čega? Pa loš potez, zbog kolega, zbog novinara, sve mora da bude u epicentru, da bude blizu, da... Ne, ljudi, to je zato što njemu odgovara epicentru da bude blizu. Svima, veruj mi, svi novinari su... Veruj mi, samo centar, bliže centru i sve će biti kako treba. Veliki pozdrav. Gde će biti promocija, jesi odlučila? Ne bih još dala tu informaciju, ništa još nije detaljno odlučeno, kad budem znala, bit ćete pozvani i toliko od mene. Evo da te pitam za kraj, da li ćeš uvesti na svoje nastupe, pošto svi nešto kreću sa tim, ne znam, performansima, bacaju banane po ljudima, da li ti planiraš nešto tog tipa? Šta ćeš ti da bacaš po ljudima? Ja sam ajmo da bacam banane, a neću ništa da bacam, ja sam ja, nema potrebe za glupiranjem, prosto to sam... Ti ćeš da im baciš sebe? Ja ću da im dam sebe u punom sjaju. Na to sam i mislio. Hvala ti puno i očekujemo te fotkice. Ćao.